mislim, dovikuju neki ljudi na cesti, ono, ajde, hoće me jebat, ovaj, hoće onaj, hoće ovaj ovo, hoće onaj ono, sad bi ovaj u guzicu, sad bi ovaj mi nešto dovikivo, sad bi ovaj me vodi u kino, e, ne dam, ne dam i ne dam, nema, ne dam, ne dam ti nikom. Ak me hoće ženit, iste noći može. Pa, daj na razmišljanje onda. Jer ne dam, ne dam, ne dam. Kao ono prve noći, ne dam. Ne dam nikad. Nikad ne dam. Ne moj dat ni ti. Šta? Ne dam. Jedino tu i tamo nekom. Ako je dobar i ako ima svoj stan. Ne može na cesti me neko jebat. U šupi, na gajbi. Da sve smrdi okolo. Ne dam, ne dam. A ako imaš svoju šupu, može. Onda može. A mora imat plahtu. A bi neko na krovu. E, ne dam, ne dam. Ako je tvoj krov, odmah isto trenutka može. Dajem ti sebe. E, ne dam. Ne dam i ne dam.